Bob je omiljeno predilo na postnim slavama. To je biljka, jedna zaboravljena mahunarka, čiji su tragovi pronađeni stari preko 6000 godina. Bio je gajan još u kasnom neolitu, a kasnije je bio jedna od najvažnijih namirnica balkanske i mediteranske civilizacije. Kako ga ja spremam, sada ću vam pokazati. Kupila sam kilogram boba na pijaci domaćeg i primećujem da ga svake godine sve manje ima, međutim ja sam našla. Potreban nam je znači kilogram boba, malo ulja, so, beo luk i jaleba paprika za prelime. Bob moramo prvo da potopimo u hladnu vodu. Stavite dosta vode, znači da ima puno vode preko boba. Sipamo ga u hladnu vodu i tako bob u toj vodi mora da stoji 2 do 3 dana. Ostavljamo ga sada na sobnoj temperaturi da nabubri. Znači 2-3 dana. Evo kako izgleda posle 3. dana, kako izgleda. I ova voda je jako kisela, jaka i ljuta je prosto za ruke, tako da ćemo da je pre čišćenja boba isipamo. Znači tu vodu isipamo, operemo bob još malo i sipamo ga u čistu hladnu vodu. Bob sipan u čistu hladnu vodu, evo vidite kako je nabubrio. Bob je namirnica veoma bogata proteinima, vlaknima, ugljenim hidratima, sadrži folnu kiselinu, mangan, fosfor, magnezijum, gvožđe i B vitamine. Pa bi mogli da ga slobodno nazovemo super hrana. Veoma pomaže pri smanjenju kolesterola, hrani mozak i u poslednjim istraživanjima pokazano je da veoma mnogo pomaže kod Parkinsonove bolesti. Evo došlo mi je moje društvo, moje drago društvo, da mi pomogne jer je čišćenje boba veoma dugotrajan i mukotrpan posao. Mi smo to lepo uradili zajedno, malo se šalili, pričali i bilo nam je baš prijatno u društvu. Evo kako izgleda očišćen bob. Stavljali smo ga čim ga očistimo u čistu vodu. On je opet pustio malo, tako da sam ja i tu vodu bacila i sipala ga ponovo u čistu vodu. Stavit ćemo mu 3-4 čena belog luka, 1 kašičicu soli i 2 kašike ulja. I stavljamo ga na srednju temperaturu da se kuva i on polako počinje da izdvaja gore penu. Nemojte kuvati na jakoj vatri da vam bob ne zagori. I povremeno skidamo penu. Pena će biti pojačana samo u početku kuvanja, a kasnije ne. Ukupno kuvanje boba je oko sat i po vremena. Vidite kako mi dobijemo kakvu kašu. I nemojte se nadati da će sva zrna da se skuvaju, neće. Zatim pristupamo pasiranju boba. Mora da se ispasira lepo, kružnim pokretima, evo, po ivici cediljke. Ako neka zrna neće da se ispasiraju, neki delovi slobodno iskupite i bacite. To je deo koji nije hteo da se pasira, ostao je tvrd. Postoje pojedina zrna koja su toliko tvrda da ne može da se skupi. I nastavljamo tako dalje dok ne ispasiramo kompletnu ovu masu. To se sve radi dok je masa vruća. Kad je hladna ona neće da se pasira, znači moramo brzo da radimo. Evo, završili smo, sav bob smo ispasirali. Od kilogram boba ja dobijem 9 tanjira otprilike boba za posluženje.
Masa je gusta, ona će se na hladnom još stegnuti. Tako da ovu vrstu način pripremanja boba neko naziva pihti od boba, mada ja ne, to je bob. Sada ćemo da dosolimo, stavljamo mu 1 kašiku soli, na ovu količinu mora 1 kašika soli. I stavimo 2-3 čena belog luka isknječenog u njega. I tu više ništa ne ide, znači gotov je bob i još uvijek je vruć i sipamo ga u tanjire. Sipamo ga u tanjire, rekla sam vam da se dobije oko 9 tanjira, kašikom malo poravnjamo površinu i to je to, bob je gotov, ide na hladno mesto preko noći, tek sutra se jede. Znači tako redom napunite lepo tanjire, kašiku sam sad uzela da mi tu stoji radi toga da posle poravnjam površinu. Evo ga sutra dan, ovo je pred posluženje, gosti su već seli, ja sam vam snimila kako im pripremam bob da im iznesem na sto. Isečemo ga lepo na kocke, a u ulju smo, mlakom ulju, rastopili tucanu papriku. Po volji, po želji, može biti ljuta, a može biti i slatka. Malo stavite 1, 2, 3 kašike i lepo rasporedite po površini. Ta tucana paprika daje bobu ukus i šmek. Eto, to je to. Bob se jako lepo stego, ispao mi je super. Sada ću da vam pokažem viljuškom kako izgleda jedna kockica. Veoma je čvrst. Ovaj efekt može da se postigne i graškom i pasuljem, ali nikada neće biti čvrst, ukusan i lep kao od boba kad se priprema. Malo je teža priprema. Spremite, uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.